Vučić, a ovo je emisija čije je kompletno rukovodstvo uhapšeno u Švajcarskoj, dok su podmićivali FIFA da svetsko prvenstvo u futbolu 2026. godine bude održano u Beogradu na vodi. Taman kad bude gotova druga B faza. Dakle, piši propalo. Ne, za svetsko prvenstvo propalo. Ne za Beograd na vodi. Dobrodošli u 24 minuta. Ako niste, ono što ćemo sada vidjeti je... Aj, šta mislite šta je? Nikada nećete pogoditi. Dakle, sada ide... Sada ide... Dramatično je dosadano. Okej, reklame.